ti nećeš ostati živ dok svi ne izginem. Samo moraš da znaš da i mi ostali imamo svoje živote. Proverio sam firmu Vukšinog oca. Oni su radili renoviranje fiskulturne sale i igralište ove škole. Reci nam, Dejana, jer Vukša maltretira Andreja? Vukša sve maltretira. Nikad mi nisi rekao, je li Aleksandar tvoj? Ni Mile me nije šamar. Cityland stavljaš u stečaj, novu firmu, nakon toga prebaciš na mene. Tebe. Ispitivali su me danas policajci o Andreju. I? Pa ništa im nisam rekla.